Ja nećemo pričati u detalje o projektima, jer će projekti sami pričati pošto ćemo ići na teren. Ali da kažemo ljudima koliko je koraka potrebno da od ideje do realizacije projekta i kako se stvara ideje, gde je u oceni prema potrebama života, tu sigurno i predsednik opštine i njegovi saradnici učestvuju svemu tome. Kako se stigne do ideje da recimo, ajde, evo stadion Omladina? Omladinski stadion, pa... Neću konkretno, ali znači kako od ideje do realizacije, tu ima dosta koraka. Pa znate, prvo odredite koje su vam oblasti prioritete. Znači, evo što se tiče kancelarije, mislim, ja sam u startu videla da nama trebaju ljudi koji će se baviti time. Da se ozbiljno bave time, a ne da ad hoc reagujemo po nekom pozivu. Znači, prosto dnevni zadatak treba biti praćenje. E, to sam zaboravio. Koliko vas je u timu? Nas je pet. To su, kažem, mladi ljudi, već edukovani. Puni energije. Puni energije, puni dobrih ideja, eto, mislim, i puni strpljenja. Ajmo da nastavimo priču. Od ideje do projekta. Mnogo ima stepenika i veoma je teško. Ako neko pomisli, a, evo, napravljamo. Ne, mislim, recimo, kancelarija, eto, kažem vam, baš zbog toga što nam treba jedan tim i mislim da je to bio dobar korak, jer prosto je dao osnovu za realizaciju daljih projekata. Pa ideja, kažem vam, prvo treba prepoznati prioritetne oblasti, znači da li će to biti sport, da li će to biti privreda, da li će to biti kultura. Znači mi koji smo eto domaćini u našem gradu najbolje znamo šta treba, gde treba nešto možda doraditi, šta treba inovirati, tako da je prosto to neki početni kurs. Ali vas je i svaki konkurs ograničavao gde da idete. Naravno, znači, donatori su ti koji određuju prioritetne oblasti, a mi u sklopu njihovih prioriteta određujemo naše prioritetne oblasti. Dobro, i odlučite se za jedan projekat i kako vi dalje sad ovde u ovoj fabrici projekata, tako kažem, radite? Pa, znači, od ideje, znači, vidimo šta je svrha samog tog projekta, ko su nam ciljne grupe, šta će biti projektni zadatak. Ukoliko je u pitanju infrastruktura, to su naravno koordinacije sa odeljenjem za urbanizam, koordinacije sa direkcijom za izgradnju i onda cela mašinerija. 1000 dokumenata treba pripremiti. Naravno, to su naravno sve one zakonski akti koji prate samu infrastrukturu. Od same ideje do podnošenja projekta mnogo treba. E sad, ono što je takođe značajno, a što Srbija zna, ali zna i Bugarska, to je da ste vi Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj ili opština Pirot. Izuzetno poželjni kao partner, pre svega zbog toga što ste ispoljili znanje, efikasnost, preciznost i tako dalje. Pa to se nekako iskustvom ističe, znate. Mi smo prve naše projekte zaista trudili, kao i sve kasnije projekte, ali trudimo se da se onako bude i realizujemo onako kako smo zaplanirali. To nije uvek lako, kažem vam, Evropa je jako rigorozna po pitanju kontrole implementacije projekta. Oni imaju pravo na to, to sam više puta napomenula. Prosto, realizacijom ovih projekata vi sebi gradite jedan status, mi smo to zaslužili, mukotrpno smo radili na ovome i imamo pravo da posle naravno i biramo sa kim ćemo da radimo. Tako je bilo u svim pozivima, to je jedan od kriterijuma, drugo je naravno slično interesovanje. Mislim, ipak moramo da nađemo partnera koji će svoj projekat nekako uklopiti i u naše prioritete, da eto budemo svesni i činjenici da treba dobro budžetirati projekat, napraviti odgovarajuću raspodelu. To se sve, znači, kažem, kroz nekakvo iskustvo i tako se prosto stvaraju partneri koji dugogodišnji, kao što mi imamo sa opštinom Montana. Postoji ono, u nekim projektima ste vi nosioci projekta, u nekim bugarska strana, to je prvi deo mog pitanja i drugi. Kako ste se nalazili sa partnerima? Ja znam da je Montana tu bila najčešće pominjena, ali to kako se baš nađete recimo sa Montanom ili sa opštinom Vranci ili da ne nabrajem? Tragate, razgovarate, zovete, predlažete na osnovu raspisanog poziva.
on ima svoje pravila igre. Tako je, mislim, pravila igre i što se tiče toga da li je neko vodeći ili partner, recimo u ovom zadnjem pozivu, mogli ste da aplicirate samo sa 3 projekta, fond, odnosno budžet samog poziva nije veliki, tako da smo time i bili ograničeni. Da. Mislim, mi smo, eto, sada iskoristili sva 3 partnerstva, odnosno jedno smo vodeći partner, 2 puta partner. Mislim, i tu je raspisano koliko imate pravo da budete... Tako je, recimo u prošlom pozivu je to bilo 5 projekata, mislim da će ih biti sve manje. Kako dolazimo do partnera? Pa recimo sa opštinom Montana, ja se sećam od prvog odlaska u Montanu, tema je bila, htela sam da vidim, pošto sam nešto gledala na internetu, oko njihove, oni isto imaju tvrđavu, kao što mi imamo, doduše nije iz istog doba, ali je, priča može biti vrlo interesantna. I otišla sam na razgovor kod tadašnjeg šefa kabineta, popričali, znači, ono, to je bio prvi kontakt, posle par meseci je taj isti šef kabineta došao kod nas. I priča je krenula. Priča je krenula, taj isti šef kabineta je danas zamenik predsjednika opštine i naš dugogodišnji partner.